Francuskom. Ali dobro, i uspeh ti đaka na upisu je drugačiji. Po završetku osnovne škole, po broju bodova na maturi, škola se drastično razlikuje. To jeste, ali oni imaju recimo odlično, barem su tada imali, imali su da možete da ostavite dete do kasno, ne samo do prvi i drugi razred, nego su se škola se trudila da to možete do petog razreda, tako da su nastavnici ih nastavili da uče ako vi ne možete da stignete. Ja recimo nekad nisam uspela da stignem. Dodatno? Ne plaćaju. Jedino što se plaćalo, to je ručak ako hoćeš da ti dete ruča u školi, što je normalno. Ostalo ni jedan jedini dinar nije plaćeno. Znači, škola je potpuno bila i jeste državna. Samo što je išla po tom programu da se jezik uči. I uče do 4:15. To je jedina na francuskom, ali ima na nemačkom, ima i na italijanskom. Ja bih da pitam, kako se ne upisuju deca u tu školu po mestu stanovanja? Upisuju se po mestu stanovanja. Da li je to bio prioritet? To je po meni prioritet. Pritisak. Ne, ali je škola mnogo veća u tom kraju. Niži nema baš toliko puno dece kao i, ne znam, recimo u Drinki. Nema toliko dece. Uglavnom su ili stari ili firme. Obično se upisuju školi po mestu stanovanja. Vidite ovako, moja ćerka se trebala upisati. Tu i tada, da ne spominjam direktora, je rekao da nema pedigre, ali to je sad nebitno. Uopšte, što se... Kako ste vi to progutali, da vam neko kaže za dete da nema pedigre? Pa nisam ja progutao. Ja sam to shvatio tako. Nije on meni rekao, nego jednostavno nema mesta, ovo, ono. Pitao me prvo šta, čim se bavim. Ja nešto nisam, ja sam onako čisto rekao samo čim se bavim. I onda on naravno izguglo, došao do toga. Pa znate, mi možemo da porazgovaramo sve nešto. Ja kažem, šta ja trebam da budemo? Trebamo financijski... Ništa on nije odgovarao. Izbegava direktno. Direktno je izbegavao i na kraju nije mogla tu moja ćerka da se upiše. U ribnik. Da. Ali vidite kako sam ja to shvatio. Po njegovim rečima tu je kao VIP su dolazili. Ali to meni sada nije bitno. Meni je jasno ovo što je Mina rekla i ostaćemo na tome što je rekla. Znači, francuski i tako dalje. I druga stvar zašto sam dete upisala, to je zato što je dvorište bilo zatvoreno sa obe strane. Oni su sami sebe naučili recimo japanski da pričaju gradovi crtane filme, tako mi sin naučio japanski i kineski, tako da zavisi sve to tako i francuski. I kineski. Pa, eto, to je to. Imali su i časove kineskog ribnika. Da, jesu imali, eto, vidite. Neka mama je držala časove. Da, u svakom slučaju... Gledajte, ta škola više nije to. Dakle, to da se razumemo. Pa ja mislim da isti je nastavni kadar. Treba sve u suštini da se sve na jednu ravnu stavi, da nam se više to ne dogodi. Ribnikar je jedna velika, možda tek početak Jovana, nečega što mi se sad u ovom trenutku, mislim sada...